I dalje pratite jutarnji program. Naša koleginica Suzana Spasić nalazi se na šetalištu u centru grada i pričat će sa vlasnikom marketa Sprint. Suzana? I evo, koleginice, mi smo na sunčanom šetalištu ovde u centru grada. Prelepo je. Lepo vreme, masa ljudi šeta, vraća se život u normalu. I upravo o tome razgovaramo danas sa nekim ko je vezan za ekonomiju, jer bez ekonomije nema ni vraćanja života u normalu. Dobar dan želimo gospodinu Draganu Joviću, vlasniku, direktoru 7. juli trgovina DOO, prepoznatljivoj marci Sprint Marketi. Dobar dan, dobrodošli naš program. Dobar dan i vama i vašim gledaocima. Gospodine Joviću, kako deluje na vas sve ovo, ova i gužva i sve ovo i ovo popuštanje mera, to... Pa i napokon da posle godini i po dana i mi osetimo boljitak u smislu popuštanje i relaksacije svih ovih mera koje su vezane za COVID i sve ono što ne je snašlo u prethodnim godini. Nadam se da će ovo stanje potrajati, da nećemo imati ponovo zatvaranje svih onih stvari koje su nas zadesile u prethodnim godini, koje su izuzetno uticale na ceo lanac trgovanja i kompletno i proizvodnje u celom sistemu, u celoj Srbiji. Recite nam, gospodine Joviću, pretpostavljam da ćemo tek osetiti posledice prethodnog perioda i sakupljati kompletne informacije vezane za protekli period. No šta sada ovo znači za maloprodajne objekte konkretno? Pa kako da vam kažem, samim tim da su ljudi opušteni i da mogu da šetaju, a sa šetanjem se normalno i trguje. U prethodnom periodu smo imali, da kažem, taj strah koji je zavladao kod potrošača, pa su samo selektivno kupovali pojedini koji su mogli da šetaju, a drugi su bili, da kažem, samoizolovani, plašeći se svih ovih dešavanja. Sada kada smo dobili popuštanje mera od strane Republičkog kriznog štaba i kada je rečeno da maloprodajni objekti mogu da rade i duže, šta to znači konkretno za vašu firmu? Pa šta znači? Znači to da jednostavno sve radnje koje su radile do sada, oni su radile do 22 časova, nastavit će da rade normalno svojim entitetom kao što su i radile u prethodnom periodu, a ujedno, kažem, to je najveća stvar što će ljudi, da kažem, se opuštenije ponašati i taj strah koji je vladao svih ovih, da kažem, meseci unazad će popustiti i ljudi su na kraju krajeva svi štedeli za kupovinu lekova. Niko nije išao i preterano kupovao kako god da je, a na kraju krajeva sam taj lanac prekida svadbi, prekida svih tih, da kažemo, delatnosti koje su bile uslužne, a koje se nadovezuju na našu trgovinu, će kompletno da se uspostavi ceo taj ciklus i mi ćemo imati neku novu situaciju koja će živeti, a na kraju krajeva i sami deo turističke sezone koji je krenuo prema Grčkoj, ljudi koji su ovde dolazili, koji su noćevali, koji su, znači, bili prisutni tu i onda su, i sve se to ponovo pokreće i mislim da ćemo imati nešto što se polako vraća u normalu. Tako je, maloprodaja, koliko god nama se činilo da smo išli po maloprodajne objekte i kupovali hranu, ipak je trpela. Nismo imali veselja, većih okupljanja nije bilo, je li tako? Upravo tako, tako da, mislim, sve te mature koje su se dešavale, punoletstva, svadbe, sve to bilo prekinuto na taj način. Svi ti ljudi koji su zarađivali u toj delatnosti su bili uskraćeni za svoje zarade, a samim tim i kupovina je normalno bila uskraćena u trgovini kako u maloprodaji, tako i u drugim delatnostima. Kada je uvedena vanredna situacija, to je bilo ono osnovno da se zabrani da ispred maloprodajnih objekata može da se izlaže voće, povrće, zbog dodirivanja, zbog pipanja, zbog prenosa zarade. Kakva će sada biti situacija? Pa nemamo još uvijek vezano za to nikakvo obaveštenje od strane skupštinskih organa. Mislim da će u tom delu da doći do relaksacije, da ćemo moći ponovo da se vratimo u normalu kako u svim sferama, tako i u tom delu. Da će ljudi moći da vide vašu izloženu robu ispred prodavnica. Koliko vam je značilo to što je gradska vlast prošle godine donela neke odluke o tome da umanji neke takse, neke zakupe, a evo ove godine čak i da zakup javne površine umanje za 90%, pošto po zakonu ne mogu 100% da umanje zakup javne površine 90%. Koliko to znači za maloprodaju? Pa da vam kažem, u svakom slučaju svaki trošak koji god da je, kad se bude umanjio, on nešto znači, jer u ovoj situaciji kada smo imali, da kažemo, smanjeni obim prodaje u celoj toj priči, će doprineti da na neki način se
te obaveze relaksiraju i da mi kao firma koja radi unazad 20 godina moći da napreduje u narednom periodu. Eto, država je takođe imala pakete podrške privredi, preduzetnicima. Verujem da niste imali nikakva otpuštanja u prethodnom periodu i da u tom smislu pomoglo paket države koji se odnosio na zarade zaposlenih. Upravo tako. Mi smo, znači, broj zaposlenih koji je konstantan kod nas, nije se menjao i neće se menjati jer sama potreba za radnom snagom je permanentna i mi uvek imamo otvoren konkurs za sve, da kažem, ljude koji su bile vredni, koji hoće da rade i koji znaju da rade. Gospodine Joviću, možda je prerano da vas pitam da li planirate, s obzirom da ne znamo kako će biti sa pandemijom od jeseni, neko širenje mreže ili sada o tome ne razmišljam? Pa nije da ne razmišljam u tom pravcu, uvek se razmišlja o toj širenji mreže, međutim, za sve to su potrebne da kada se sklope određene kockice da bi mogao da čovek krene u tako nešto. Pre svega, pozicija je na prvom mestu, kvadratura na drugom mestu i onda sve to kad se nađe, tek onda možete razmišljati u tom delu da idete na proširenje. Za kraj ovog našeg razgovora želim da vas pitam kao čoveka koji je ceo život proveo u preduzetništvu, u ekonomiji, u privredi. Kako procenjujete kompletnu situaciju? Jesu li veliki gubici što se tiče pandemije izazvani u kompletnoj privredi, jer vi radite i sa dobavljačima i sa proizvođačima određenih proizvoda, razgovarate, jedni drugima pričate kakva je situacija, kakva je vaša generalna ocena? Pa da vam nešto kažem, sve zavisi od branše do branše. Znači, sve branše nisu pretrpele istu, da kažem, problematiku i gubitke kao što je recimo ugostiteljstvo, kao što je turizam, kao što su znači te grane koje se naslanjaju na sve ovo, mislim na sve one druge grane koje su nezavisne od same pandemije. Tako da ne možemo još uvek da sagledamo celu tu priču jer ipak je za to potrebno vreme. Tako da ćemo možda do kraja godine, ako ne dođemo ponovo u problematiku koju smo imali u prethodnom periodu, da sagledamo realno šta nas je zadesilo i koliki su ti gubici na nivou cele zemlje, na nivou grana u privredi. Gospodine Joviću, mi vam želimo da nastavite da radite i da širite mrežu, jer vidimo niste ni do sada prestajali, to vam izgleda nikada nije bila opcija. Hvala i vama, hvala vašim gledalcima, mislim da ćemo zajedničkim snagama i prebroditi i ovo što nas je zadesilo i mislim da nas neće više zadesiti tako kao što je ovo bilo. Mnogo hvala na razgovoru, gospodine. Hvala i vama. Evo kolege, čuli ste, dakle, radit će nam prodavnice, ide lepo vreme, radit će nam do 10 sati uveče prodavnice, moći ćemo da kupujemo, bit će izložena roba napolju, nadajmo se da će to i potrajati, a o posledicama ćemo, kada ih saberemo, možda tek na kraju godine. Toliko za ovo uključenje, kolege. Suzana, bila je to naša Suzana Spasić, na glavnom gradskom šetalištu uključila se ispred Sprint Market.